Betanija, na svetiteli. Vije sveti, svetiteli, posreduvajte. Bože, zaštiti gi od nivni demoni, od romon što dođa, od bezumen um. Bože, spasi gi od paganski kikot. Odgnilo seme što vo noćta se rađa. Bože, tvojata svetost neka gi izgori od otok na očite što ne možat da spijat. Bože, daj son na site tvoj grižni čeda. Od aveti što so veštirki bludat. Bože, po tvoje zakrilje stavi gi od ludilo, lažni i svirepi bogovi. Bože, ti čistite duši, spasi gi. Od strat, užasot što dušata ja plašat. Bože, daj nepovikana bolka da molči. Od plačevem poj na dušite što gasnat. Bože, smrta da ja vdahnat kako dar.